Opa! Vija! Nema zašto. Dobar dan, pronto, pronto, pronto! Znači, danas ne budeš u najdužoj sali, ja? Tako su mi rekli. Ja u najkraću danas. Ne, kažu najdužu. Da se nasjecaju u patku, ja sam još ostao najduži. Jeste, Miloš je došao, ono što kaže, lepi, lakše je u dvoje, brže. Bezbolnije, gospodin. Pomogao mi da namontiram sve. Dobro, evo Đikanović, onda za tebe sala broj 7. Ja, lepo. Nije lepo. Kajitović koji je krenuo na pumpu, ostale nisu krenule i Dežo ide u četvorku.